Jao ljudi, evo mene sa još jednim novim videom. Evo, pokušala sam da snimim video, međutim nešto me je poremetilo, tako da snimam još jednom video koji se tiče prijateljstva. Nisam jako dugo snimala video, čini mi se skoro godinu i po dana od kako sam snimila posljednji video što se tiče prijateljstva, jer iskreno ne mogu da se pohvalim na tom polju da sam neko ko ima ekstremno bliske prijatelje, osim dve osobe, od kojih je jedna osoba moj verenik, a druga osoba je neko sa kim se čujem stalno preko Skype-a i sa kim pijem kafu preko Skype-a, ona zna ko je i to je jedina osoba koja može, sa kojom mogu da komuniciram bez osude, koja se iskreno raduje mojim uspjesima i čijim se uspjesima ja iskreno radujem i koju ja iskreno bodrim, bez predrasuda, bez osude, bez ičega, totalno iskreno, što kaže, poštujemo vreme, ona moje, ja njeno, izbore, ja njene, ona moje, i što kaže, tu smo, našli smo se nekako u tom radu na sebi i našli smo se u tome što sam ja htjela da pomognem njoj i želela sam da ostanem prijatelj sa njom i ostala sam to, iako se nismo videle i ne dozvoljavaju nam neke situacije i okolnosti da se vidimo, ali skratit ću priču. Krenut ću o priča malo o tim vortex prijateljstvima, zato što znam da se mnogi zaluđuju sa prijateljstvima koja se rađaju samo iz istih interesovanja i samo iz razloga što imate zajednička i ista interesovanja. I mislim da je jako bitno da shvatite ovo, zato što sam pričala u tom videu pre godinu i po dana da uglavnom većinu prijatelja, navodno iskrenih prijatelja, iskrenih prijateljstava povezuje ista nesreća ili ista količina nesreće i onda prosto prijateljstvo održava samo ta nesreća koja se ponavlja i o kojoj se priča ili isti uspesi i količina uspeha o kojima se priča, a u trenutku pada nestane onaj ko ima možda više uspeha ili ko nema strpljenja za vas, u trenutku uspeha nestane onaj ko nije uspeo. Dakle, ima to ima sve dve strane, tako da sad hoću da pričam o toj vrsti uspeha to jest o vrsti prijateljstva koja se rodi u vorteksu kada krenete da radite na sebi i očekujete samo najbolje i počinjete da verujete ljudima možda više nego što bi trebalo. Ja nisam neko ko je nepoverljiv i nisam neko ko ne daje 100% sebe. Ako se družim sa nekim, ja ću dati 100% sebe. Ako nešto nije u redu, reći ću da nešto nije u redu. Ako ne kažem danas da nešto nije u redu, sutra ne kažem da nešto nije u redu, u nadi da će nešto se promeni. Preko sutra ne kažem da nešto nije u redu, jednog dana ću ti reći da nešto nije u redu i reći ću ti kako se osjećam, a upravo reakcija na takav neki moje, kako da kažem, na takvo neko moje zapažanje kada sam primetila da nešto nije u redu u odnosu sa dotičnom osobom sa kojom sam mislila da sam prijatelj ili nešto kao prijatelj, baš to me nekako i navelo da krenem da pričam o tome i zbog mnogih koji su pisali da im nije jasno kako su privukli osobe koje lažu, koje ih ugovaraju, nije im jasno kako su privukli prijateljice koje su spremne da im zabiju nož u leđa, a svi kao navodno rade nešto na sebi. Pa ću pričati o tome zato što sam eto iskusila jednu i drugu stranu i tad kad nisam radila na sebi i kad sam radila na sebi dok radim na sebi. I opet ću vam reći, ja mogu da se pohvalim samo jednom prijateljicom i jednim prijateljem, i što kaže, osobom koja mi je sve, moj verenik i prijateljica koja zna ko je. Iskreno, od samog starta, ja mislim da ako niste gledali taj video, malo ću vam samo ponoviti, od samog starta, što kaže, tog nekog mog detinjstva, nikad nisam imala iskrene prijatelje, zato što se dešavalo, na primjer, kao mala sam imala najbolju drugaricu sa kojom sam se isto oblačila, sve super. Kad smo krenule u školu, to prijateljstvo se gubilo tokom škole zato što ja nisam bila popularna osoba i bilo je sramota družiti se sa mnom. Preko leta opet ja kao nepopularna osoba sam se družila sa tom osobom, onda opet kada krenemo u školu nije se družila ta moja navodna prijateljica, drugarica sa mnom sa kojom sam provodila skoro 24 sata. Možda će nekad ona pogledati pa će znati o čemu se radi. Posle, što kaže,
u školi ono od petog razreda, iskreno mogu da računam od petog razreda jer od prvog do četvrtog nisam imala prijatelje, više sam dobijala ismevanje i ne mogu da kažem da sam imala neke prijatelje osim jedne osobe koja me iznenadila. Koja me baš iznenadila u situaciji kad me cijelo odjeljenje ismevalo, bez obzira što smo bili drugi, treći razred, ne znam koji tačno. Ali opet ne mogu da kažem da je to nešto što je bilo prijateljstvo i što je istrajalo. Jer za mene je prijateljstvo nešto što kaže gde ste povezani kao da ste rođene sestre. Ako ste gledali Seksi grad, žene ili muškarci, to je za mene prijateljstvo. Ono što one rade, ne njihov život inače, što kaže ne interesuje me scenariju emisije, nego prosto to. Zajednički ručkovi, savetovanja, priče i plakanje i smejanje. To je za mene pravo prijateljstvo i ja sam to uvek želela. I sad naravno želim. Ali desilo se, na primjer, da eto, imala sam te neke drugarice tokom škole i imala sam od petog do osmog razreda drugarice sa kojima sam bila povezana baš iz razloga što smo bile sve odbačene tu i tamo. I ja sam se uvek družila sa ljudima koji su odbačeni zato što ja opet, kao što sam rekla, nisam bila popularna i nisam bila u toj ekipi popularnih osoba. Nikada nisam ni volela takve osobe koje su previše nadmene i koje vole da pljuju nekog drugog. Znači, tu se društvo razdvajalo po količini novca koje ima u džepu i po tome ko su vam roditelji. Nakon osnovne škole, u srednjoj školi sam imala drugarice za koje sam mislila da su najbolje kad mi je brat nastradao, kada se desilo sve to tako, raspad cele porodice. Dobila sam onako nožiće u leđa, okrenuta leđa sam videla tih drugarica i svako je otišao na svoju stranu i od tog trenutka ja više nisam imala prijateljicu, nisam imala drugaricu, nisam imala s kim da popijem kafu, nisam imala kod koga ni da odem. Jednostavno sam totalno digla ruke od toga i nisam se ni trudila da se svidim nekome, niti da tražim prijatelje, niti sam želela, ni imala želju da tražim prijatelje, jer kad vas izda, što kaže neko, u situaciji najgoroj mogućoj za vas, i kada nije tu neko za vas za koga ste svaki put bili tu i što kaže vadili ga iz govana non stop, onda neće biti za vas tu nikad. Nakon toga Katica je prolazila kroz razne faze depresije, radila sam po raznim firmama u kojima sam, što kaže, naravno normalno komunicirala sa zaposlenima, ali nikad nisam mislila da su mi prijatelji. Nikad nisam mislila da su mi prijatelji, nikad nisam mislila da imam druga, drugaricu, nikad. Znači, nakon toga, nikad to nisam, nakon srednje škole, nikad više nisam želela da poverujem da ću tako nešto imati u životu. Nadala sam se, ali eto. Nakon toga se desio čuveni vorteks i kada sam počela da radim na sebi, pošto je to za mene bilo ekstremno otkriće, ja sam možda neki od vas znaju, možda 50-ak vas dodala za prijatelje iz raznih grupa, jer ja nisam znala da postoje sve te grupe, nisam znala da postoji toliko ljudi, nisam znala da postoji uopšte toliko ljudi koji veruju u iste stvari kao i ja, i onda sam želela da se povežem sa ljudima koji me ne osuđuju i da se povežem sa ljudima što kaže i razmenim neka iskustva i da vidim kako ti ljudi vode život, kako se osjećaju, kakav način života plasiraju, jer je meni isto tako to bilo bitno. Nakon toga sam ja krenula da snimam videa i nakon toga sam stekla prijateljice, nove drugarice, mnoge kontakte sa mnogim ljudima koji su motivatori, mnoge razmene poruka, iskustava, pomoći, svega i svačega i mnogih, da izvinete, proseravanja sam se nagledala, ali stekla sam tako neke navodne prijateljice. Zašto kažem navodne? Ja sam verovala da sam stekla prijateljice i verovala sam da će nešto opstati, ali u trenutku kada se desila situacija da ja ostvarim nešto što je jedna od njih želela i što je skrivala da želi i na čemu je radila, ali nikada nije želela da kaže jer je tip osobe koji se plaši da ukoliko kažem tebi šta ja želim, ti ćeš mi to oteti, bez obzira što je tip osobe koji takođe uči druge ljude da vode zdraviji način života.
nekako iz nekog razloga sa mnom je postojala određena vrsta odbojnosti, to jest sa njene strane postojala određena vrsta odbojnosti koju nije želela da prizna i desilo se da sam ja ostvarila nešto što je ta osoba želela i u trenutku kada sam ja bila puna sreće, naravno nisam pričala nikome dok se to nije obistinilo i bila sam puna sreće i podelila šta se desilo ne znajući da je ona to isto želela. Tek posle sam saznala i tek posle sam povezala neke stvari. U tom trenutku prestaje komunikacija, više se nas družilo i uvek smo se viđale zajedno. Od tog trenutka počinje skriveno viđanje, laži da ne možemo da se vidimo dok se viđe sa drugim osobama, odlasci na seminare sa drugim osobama. Ja sam totalno bila isključena iz svake priče i laži su se samo motale i motale i ja više nisam mogla prosto da trpim neke stvari. Videla sam koliko sebičnosti je tu bilo. Bilo je svega i svačega. Bilo je osude na osnovu mesta gde ja živim, zato što ja ne živim u Beogradu, ne živim u centru Beograda, nisam daleko, ali ko zna, ko treba da zna, taj zna. Tako da, bilo je svega i svačega i nekako mi je tu sve već smrdelo na neku ljubomoru, tešku, onako patetičnu, jadnu ljubomoru, samo iz tog razloga što sam dobila to što ta osoba nije dobila i na čemu je ta osoba radila i konkretno je radila na određenoj ponudi koju sam ja dobila umesto nje. Umesto da, što kaže se, radujete jer je to blizu vas, jer osoba pored vas možda može da vam pomogne da vi to isto dobijete. Desilo se da se navodno prekida kontakt, da navodno odjednom imamo toliko obaveza, da navodno odjednom ne možemo da postignemo ništa, da odjednom smo toliko prebukirani, iako ne radimo ništa, ne radimo nigde, nismo posvećeni skoro ničemu osim sopstvenom ličnom razvoju. Videla sam šta se tu dešava i sa drugom osobom iz grupe, moram da vam onako pojasnim, sa drugom osobom sam razmenila tu neke stvari da ću prekinuti takav odnos i ukoliko se tu nešto ne promeni i ukoliko nastavi da me laže ta osoba i još jedna osoba, da ću prekinuti tako nešto. Naravno, to se nastavilo. Indirektno sam pokušavala da na fin način naglasim kako se osjećam. Međutim, ja sam shvaćena kao i od većine možda vas, kada ste počeli da me pratite na početku pa ste imali tu neku vrstu osude. Shvaćena sam kao drska, bezobrazna, i uvek su te osobe pokušavale da me promene i da promene to što ja jesam. I razlog zašto je prestala komunikacija je upravo iz tog razloga što ne mogu da veruju da osoba poput mene, koja se ponaša tako slobodno i koja se ne opterećuje vorteksom i koja se ne opterećuje visokom vibracijom i ne meri svoju frekvenciju 24 sata dnevno i koja ne želi da priča 24 sata dnevno o zakonu privlačenja, već o prosto ono normalnim aktivnostima u toku dana, razmeni nekih što kaže misli u toku dana, nisu mogle da shvate da takva osoba poput mene može da privuče tako nešto, jer je za njih celokupan moj život i moj izbor i način govora i način predstavljanja celog rada na sebi bio potpuna greška. Sa osobom sa kojom sam razmenila takve stvari da ću to prekinuti, dobila sam od te iste osobe iste povratne informacije i još jače povratne informacije i još mnogo stvari koje je ta osoba isto zamerala i onda sam prosto rekla ja ću reći to, meni je više preko glave jer desila se neka situacija, rekla sam da bi se ta druga osoba povukla. Ispoštovala sam, želela je da ostane u dobrim odnosima sa svima i da voli sve i da voli svakoga i možda će se i sad pronaći, ali neke situacije koje su mene povredile, ja ću ih svakako podeliti, neću naglašavati naravno o kome se radi, ali ispostavilo se da sam ostala u kontaktu sa osobom koja je pričala meni jedno, radila drugo. Ostala sam u kontaktu sa tom jednom osobom sa kojom sam želela, što kaže, kojoj sam želela da verujem, kojoj sam zahvalna na mnogim stvarima koje je uradila za mene, ali te situacije u kojima
ste direktno suočeni sa tim da slušate kako jedna osoba priča o drugoj osobi i govori da će nekome reći neku istinu. Koliko god da je nešto bolno i ako mislite nešto o nekome, recite. Apsolutno je nebitno, bolje recite nego da se pretvarate i lažno živite u nekoj zabludi prijateljstva. Odlučila je, kao što sam rekla, ta osoba je odlučila da se povuče. Ispoštovala sam to, nikakvu komunikaciju. Ja sam prestala komunikaciju sa dotičnim Vortex prijateljicama, sa jednom sam ostala u kontaktu i desila se situacija da sam ponovo bila ispljuvana od strane osobe koja me ne poznaje, da nikome nisam pričala o tome, da ta osoba sa kojom sam ostala u dobrim odnosima odlazi kod te osobe i saznaje mnoge stvari o meni, prenosi meni neke stvari, ja govorim neke stvari, ne želi da me sluša i onda sam prosto, da završim celu tu temu, shvatila sam da ja uopšte nemam prijateljstvo. Mnoge stvari su se promenile, pogled na neke stvari se promenio, konstantna želja da se priča o zakonu privlačenja i konstantno prebacivanje, što kaže, svega što uradite, konstantno prebacivanje na zakon privlačenja, na Vortex, konstantna priča o Vortexu, konstantna priča o visokoj vibraciji, ignorisanje nekih stvari koje nisu kako treba, su stvari koje su mene onako dovele do toga da se zapitam da li ja stvarno imam prijateljstvo ili je nas povezala možda samo želja da pričamo o Vortexu, o kome ja ne želim da pričam na svakodnevnom nivou sa nekim sa kim sam prijatelj, ali isto tako sam se zapitala da li zaista ta Vortex prijateljstva opstaju. Zato što postoji mnogo prijateljstava i mnogo ljudi koji vam pričaju konstantno da ste ljubav i da će sve biti kako treba, ali znate li koliko takvih ljudi postoji u životu određenih osoba kojima pričaju da ste ljubav i koliko ljudi sluša od jedne iste osobe ti si moja sestra i koliko ljudi, što kaže, i sa koliko ljudi osoba sa kojom vi komunicirate i koje verujete priča o vama i koliko indirektno određena osoba kojoj verujete pokušava da promeni vaš pravac u životu, vaš smer, vaše ponašanje, vaš privatni život, koliko pokušava da promeni neke stvari koje vi ne želite da menjate indirektno, zato što nisu u skladu sa Vortexom i nisu u skladu sa njihovim shvatanjem vašeg života i sa njihovim shvatanjem sreće. I jednostavno ono, osetila sam da se nešto menja i osetila sam da sve više razvijam odbojnost prema osobama koje se ponašaju tako. Sve više sam sticala odbojnost prema ljudima kojima su svi ljubav i svi radost i svi sreća i koji, ja iskreno moram da kažem, ja stvarno ne mogu da komuniciram sa ljudima koji se druže i komuniciraju sa ljudima koji mene pljuju. Jer ako ja slušam kako mene neko, kako moju najbolju drugaricu neko pljuje, i moja najbolja drugarica kaže, ja ne znam šta bi ovoj ženi ispljuvala me najgore moguće, ponizila me najgore moguće, niti me poznaje, ne znam šta se dešava, a to se stvarno desilo. I onda saznajete da ta vaša drugarica, što kaže, ili da ja, evo ako sam ja u toj ulozi, ja sam neko ko sluša drugu osobu koja pljuje moju drugaricu. I koja samo kaže, ma dobro, svako ima svoju priču. Odlazim kod druge drugarice koja ne razume zašto je ispljuvana od strane druge osobe i onda čujete, ma vi ste meni svi super. Ma svi ste vi meni super, ma svako ima svoju stranu priče. Ja iskreno ne mogu da komuniciram sa takvim ljudima. Zato što po meni, ukoliko se desi da sam ispljuvana bez razloga, ili ukoliko se desi da me neko ponizi bez razloga, da najgore moguće me neko ispljuje i da navodi druge ljude da me pljuju i da me ponižavaju,
I ako ja, to jest i ako moja drugarica zna za to i svesna je svega toga i svesna je koliko to nekoga povređuje i onda dođeš i kažeš kako obožavaš tu osobu, kako je ta osoba tebi sestra, kako je ta osoba tebi ljubav i one osobe koje si juče, o kojima si juče pričala sa mnom, isto si za njih pričala da su ljubav pa si ostala u dobrim odnosima sa njima, pa si isto pričala za one druge neke osobe da su ljubav, pa si ostala sa njima u dobrim odnosima, pričala si njima direktno u facu da su ljubav, a meni si privatno pričala neke druge stvari. To su vortex prijateljstva. 20 minuta traje video, ali mislim da će biti bitan svim ženama koje... Razočarana sam iskreno, jako sam razočarana i voljela bih da mogu da oslovim imenom i prezimenom sve te osobe, zato što mnogo ima laži, dvoličnosti, lažnih osmeha, lažnog izgovaranja toga ti si ljubav. Ja ako mislim da nekoga volim i ako nekoga gotivim i ako, eto, ja ću navesti mog verenika, ako ja njega volim i ako čujem da neko pljuje njega i ako mi on kaže da ga je neko ponižavao i pljuvao, ja sigurno neću otići i zagrliti tu istu osobu i ljubiti je i pričati kako je ljubav i kako je sve u redu i kako svako ima svoju stranu priče. Jer znam koliko nekoga može da povredi takva situacija. Jer znam koliko puta sam izigrana baš iz istog razloga. Ja iskreno sam toliko izgubila poverenje u sticanje tako nekog iskrenog prijateljstva i baš sam onako sela sa svojim verenikom i rekla, čoveče, jel smo mi toliko retardirani? Mi imamo samo par ljudi sa kojima potpuno verujemo, nas dvoje zajedno. Znači, samo par ljudi kojima potpuno verujemo, ostalo ne možemo da kažem uopšte da bilo, evo sad pričam i u njegovu i u moje ime, ali ne mogu da kažem da mogu uopšte bilo kome da verujem nakon ovoga. I rekla sam, zahvalna sam svim ljudima koji su ušli u moj život i zahvalna sam svim ženama i muškarcima koji su ušli u moj život i svim navodnim prijateljstvima koje sam proživljavala i trenucima koji su bili lepi, jer želim da pamtim samo te lepe trenutke, ali ne želim da dozvolim da budem izigrana zbog tih lepih trenutaka i ne želim da dozvolim da sa mnom manipulišu samo sećanje na lepe trenutke i da ignorišem dvoličnost koja se rađa sve više i više i koja se rađala sve više i više. Kada sam izgovorila sve što mislim, opet sam bila osuđena. Izgovorila sam prosto da mi smetaju neke stvari nakon određenog vremena. Nisam mogla da komuniciram sa dotičnom osobom jako dugo. Izgovorila sam neke stvari koje sam, što kaže, čuvala u sebi i pokušavala sama sebi da ubedim da nešto, da to nije tačno. Rekla sam šta nije u redu, rekla sam da mi neke stvari nisu jasne i da mislim da se mnogo stvari promenilo i da mi je nerealna ta priča da prosto ne postoji neka granica u tome kada kažete svi su ljubav, jer mislim da granica postoji za sve i mislim da ne bi trebali da izdajete svoje prijatelje zarad toga da budete sa svima kako treba i da koristite svakoga kako treba, jer iskreno, najiskrenije, to što sam ja doživjela, mislim da je, ajde neka bude da ja grešim, daj Bože da grešim, ali po situacijama koje sam videla, mislim da se razvila samo lična korist, a to sam doživjela i kad nisam imala ništa od ljudi i doživjela sam sad. I mislim da sad doživljavam još više. Tako da sam jako razočarana u ta vortex prijateljstva, u te večne ljubavi i u te prijatelje kojima su svi ljubav. Ako ćete vi nekome biti prijatelj, a niste spremni da saslušate nekoga i niste spremni da podržite nekoga i niste spremni da čuvate nečija leđa i spremni ste da budete u savršenim, fantastičnim odnosima sa osobom koja pljuje nekoga koga nazivate sestrom i spremni ste da pričate sa tom osobom o toj vašoj sestri i spremni ste da u trenutku kada trebate da se suočite
sa svim tim svojim rečima da se povučete zato što vam je bitnije da samo bude sve zataškano kako treba, to iskreno za mene nije prijateljstvo i ja sam takva prijateljstva iz svog života izbrisala. Jako sam razočarana zato što sam verovala potpuno da sam našla osobu sa kojom mogu da budem iskreno prijatelj, ali tek sad sam shvatila da ne mogu, što ne znači da neću naći nekoga. Imam, naravno, rekla sam, imam prijateljicu koju mogu da verujem potpuno, jednu jedinu osobu, ali iskreno za neko što kaže, da mogu da kažem za više osoba da su mi prijatelji i prijateljice, ne, ne mogu. Jednostavno ne mogu, ne želim da se usudim uopšte da to kažem, zato što je prijateljstvo mnogo jaka reč. Ljubav iskrena je mnogo jaka reč. I ljubav prijateljska nije samo reč. I mislim da bi mnogi trebali to da shvate i da svare da ljubav nije samo reč. Da bi trebali da pokažete koliko ste spremni, što kaže, da se žrtvujete za nekoga, koliko ste spremni da pomognete nekome i da razumete nekoga i da otvorite oči i uši kada vidite da vam je prijatelj ili prijateljica umorna, da ju pomognete u određenom trenutku, da se povučete sa svojim pričama u trenutku kad je potrebno, da kažete iskreno i ajde ućuti i ajde pusti me i nerviraš me. Jednostavno mislim da je to sastavni deo života i da prijateljstvo ne može da se gradi samo kad je sve krasno i kada imitiramo, to jest kada glumimo da je sve samo ljubav. Jer, ne znam, iskreno po meni se prijateljstvo ne gradi tako, prijateljstvo se gradi i kroz, što kaže, koru hleba i so i kroz suze i kroz smeh. Ali ako neko u mom prisustvu ponižava moju prijateljicu i ako neko u mom prisustvu ponižava nekoga za koga ja pričam da mi je kao sestra i ako neko proziva nekoga za koga ja pričam da mi je kao sestra i ako znam da se tako nešto desilo i ja sedim sa tom istom osobom, pa iskreno ništa bolje nisam od te osobe koja je prozivala tu moju navodnu sestru. Tako da iskreno htela sam da navedem to o tim vortex prijateljstvima, jer hoću da znate 27 minuta, eto pola sata pričam o tome samo zato što sam pod utiskom toga. Iskreno mislim da ne bi trebali da se vezujete sad preterano kao nešto za vortex i za takva prijateljstva i da se nadate da ćete odjednom naći nekoga na visokoj vibraciji ko će vas potpuno ispoštovati i potpuno razumeti i da ćete naći nekoga ko će biti spreman, što kaže, da se bori sa vama, uz vas i za vas i ko će vam reći bravo i kada napravite uspjeh i ko će vam reći uspjećeš i kada padnete i ko će se nekad i ne ljutiti na vas, ali što kaže, ta ljutnja kad prođe brzo, onda verujte da to jeste pravo prijateljstvo. Ja sam imala prilike da budem na tim prijateljskim probama i da testiram prijateljstva. Nažalost, imala sam prilike da iskusim i jednu i drugu vrstu prijateljstva, ali ta vortex prijateljstva mislim da mogu mnogo više da vas zavaraju nego bilo šta drugo i da mnogo više dvoličnosti možete da osetite nego bilo čemu drugom. Daj Bože da naiđete na iskrenu osobu i da nađete iskrene, potpuno iskrene prijatelje sa kojima neće da vas povezuje samo isto interesovanje i saznanje o zakonu privlačnosti, već život, isto shvatanje stvari. Prosto, što kaže, znaćete kao sa vašim partnerom kada vas nešto poveže, tako isto će vas nešto povezati sa vašom prijateljicom, sa vašim prijateljem, sa vašim drugom. Ali nemojte da se lepite za vortex i nemojte da se lepite za to da neko mora da zna za vortex i da priča 24 sata o vortexu i da vam priča 24 sata o ljubavi, zato što to po meni nekako nije
Nije realno, nije iskreno, ljudi. Bitno je prepustiti se svakodnevnim događajima, bitno je prepustiti se životu, uživati u nekim stvarima, ne samo pričati jao i hvala ti, jao i hvala ti, jao hvala ti, jao ti si ljubav, jao ja tebe volim, jao i hvala ti, jao i hvala ti, jao i hvala ti. Providno mi je nekako da se samo plasira rad na sebi, da su ljudi prestali da žive i da više ne znaju da oživljavaju ni prijateljstva baš zbog rada na sebi i da sam iskreno iz tog razloga doživela da upoznam dvoličnost sa te druge strane zakona privlačenja. Tako da, eto vam Vortex prijateljstvo, ne lepite se za Vortex i ne lepite se za prijateljstva te vrste. Prave prijatelje ćete naći u pravom trenutku, makar i u 50 godina stekli prvu pravu prijateljicu, tad ćete je steći. Znaćete ko vas razume, ali verujte da ako postoji osoba koja će vama pričati o drugim ljudima i na 5 minuta, ako postoji osoba koja će vama pričati o osobama sa kojima vi planirate da raskrstite i koja će se toliko složiti i u tom trenutku se povuče zato što se plaši ili ne želi da bude u kontri sa Vortexom, a jedno priča, drugo radi, onda ne znam šta da vam kažem, sami procenite da li je to dobro za vas ili ne. Ako se pronađe neko ovde, pronađite se. Ako se ne pronađete, nemojte da se pronađete, iskreno, baš me briga. To su stvari koje ja doživljavam i koje ja osjećam i nisam rekla ni 90% onoga što stvarno se jeste desilo i nisam rekla 90% stvari koje se dešavaju, ali mislim da bi tek u tom trenutku kad bih rekla sve šta se dešava i koliko se stvarno osjećam povređeno, da bi to bilo poniženje i za to bivše prijateljstvo, tako da ne želim da idem u tom pravcu, ali hoću da vam ovo bude primer da ne morate da se vezujete za Vortex i da ne morate pričati 24 sata o Vortexu da bi uradili nešto od svog života i da bi stekli prijateljstva. Ukoliko vas neko ne podržava kada uspete, to nije prijatelj. Ukoliko vidite da se neko udaljava od vas, i što kaže, ne želi da vam kaže iskreno zašto se udaljava od vas, to vam nije prijatelj. Ja sam se udaljavala od te određene osobe postepeno, pokušavajući, što kaže, sama da svarim, da vidim da li je to prijateljstvo ili ne. Onda sam jednostavno shvatila da lažem samu sebe i da to nije prijateljstvo. Odlučila sam da raskrstim. Osuđena sam i zato što sam odlučila da raskrstim i to mi je samo bio dokaz da To mi je samo dokaz da sam napravila pravu odluku, a vi vidite šta ćete uraditi sa vašim prijateljstvima. 32 minuta traje video. Uživajte u današnjem danu. Nadam se da vam je pomogao. Idite na subscribe, komentarišite, lajkujte, delite. Imate sve linkove dole ispod. Facebook profil, Facebook stranica Jedna šolja motivacije Katica Đorđević, novi kanal Katica Dream It, Live It, stranica na Facebooku Katica Dream It, Live It, Instagram profil katica.đorđević i email adresa za poslovne ponude, poslovnu saradnju i konsultacije đorđevićkatica@gmail.com. To je to i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!